O, ti si mi tako slatka i lepa. Oduševljena sam. Kako sve oko nas prelepo, tako sam srećna. O, kakav je to čudan zvuk. Sklonite se s puta. Ne boj se, moja mala. Tebe niko neće povrediti. Ogo, šta je to? Jao, o ne. Slomila si našu kuću. Ups. Ne brini, nešto ću smisliti. Jao, kako to? Ja sam tako htjela da imam svoju kućicu. Ni reći više. Sad ću ispraviti situaciju, ne brini. Sagradit ću ti novu kuću. To nije teško. Treba mi karton i lepak. Sad ću sve zalepiti i to je to. Ne brini, napravit ću bolje nego što je bilo. Ostalo još malo, posljednji sprat i to je to. Wow, sviđa mi se. Dakle, ja također želim sebi svoju kuću. Pa dobro, bit će i tebi tvoja kuća. Malo magije će mi pomoći. Da, tako je, to mi treba. Ostalo samo staviti krov, to je lako. O, kakva lepota. Kako ti se sviđa? Da, oduševljena sam, hvala. O, tako mi je drago. O, čekajte, šta se dešava? O, ne, fuj. Izvini, nisam namerno. Ili jesam. Ja samo farbam zidove u novoj kući. Ups, vreme da bežim. Dakle, sa zidovima sam završila. A sada treba farbati krov. Koristit ću crvenu boju. Wow, izgleda prelepo. Sad ću te ja... Oho, šta je to? Šta je li ti strašno? Ne brini, to je samo paradajsok. Šta se uopšte ovdje dešava? Dobro, moja malena mi je nešto donela. Da vidimo. O, to je zelena boja. Odlična ideja. Sad ću napraviti lepe mrlje. Ovo je jako zabavno. Ispalo mnogo lepo, jel da? Wow! A roze farba u spreju? Dobra ideja. Sa njom ću farbati zidove. Prelepa boja. I jako mi se sviđa. I to je baš zgodno. Koristit ću 3 boje. Roze, žutu i plavu. A zid je ostao nefarban. Ne znam šta da radim sa njim. Treba će mi huba buba. Napravit ću od nje ovakve figurice. A od njih ću napraviti mozaik na zidu. Biće veoma lepo. Wow, pogledajte. O, imam još jednu ideju. Imam ovakva krila. Odlično će izgledati na krovu. Stavit ću rog i eto, sve spremno. Koji ste vi graditelji? I mi to možemo. Krila na krovu znači. Dobro, nema problema. Samo što naš krov će biti mnogo bolje od vašeg. To je to. Ispalo sjajno, ja sam zadovoljna. A vi, mališani? Da. Vreme da ukrasimo našu kuću. Ima ovakva prelepa semena. Sad ću ih posaditi. A ja ću dodati malo magije. O, ispala je odlična livada. Ti si moja pametnica. A ja sam još nešto smislila. Treba će mi šarene olovke. Ali mi nećemo crtati. A mi ćemo ih zalepiti među sobom. Tako je. Odlično mi ide. Pogledajte, ispala odlična ograda. A dodat ću malo cveća i ljuljaško od olovaka. Stavit ću ovdje. Wow, to je baš dobro. Obožavam da se ljuljam. Jo, šta se dešava? To je za nas. A mi nećemo imati neku glupu travu. Kod nas će biti pravi asfalt. Gledajte, to je prelepo. O, da, uspela sam. A sad ću uzeti kredu i šarati naš put.
Želim da bude mnogo lepo. Eto, jako mi se sviđa. Ćao, mali, jel ti se sviđa? Da vidimo. O, da. To je prelepo, ali dodat ću malo magije. Da, kakva lepa ograda. Wow, i meni se sviđa, svaka čast. Dodat ću malo crvenog cveća. O, da. Ali to još nije sve. Trebaju nam opasne biljke. Eto ih. Savršeno. I naravno, iznenađenje za tebe. Pogledaj. Da, sve baš cool. Ali naša kuća je bolja. Dakle, vreme je da sredimo kuću iznutra. Dodat ću šarene trake. Ovako. Da, ispalo je prelepo. A sad ću okačiti roza zavesu. Wow, preslatko. Okačit ću luster, staviti tepih, sliku i stočić za šminkanje. Eto. Stavit ću još cveće i kadu. Ali to nije obična kada. Ona će biti napunjena kuglicama. Wow! Šarene kuglice! Obožavam! Jao, šta je to bilo? Šta? Eto ti! Ko je to bacio u mene? Šta je to? Štapić od sladoleda? Da, to će mi trebati. Napravit ću od ovih štapića lep pod. O, divno. Tu će stati ormar. Ne jedan. A u sredini će biti kamin i puno knjiga. Tu će biti slika. A na kamin ću staviti sveće. I treba mi još sveća. Da. A još će ovdje stati klavir. On nije običan, on je magičan. Još par detalja. I to. Kako ti se sviđa? O, to je prelepo. Imam ideju za drugi sprat. Treba mi odgovarajući pod. Da, ovaj će se savršeno uklopiti. A pogodite šta ćemo imati na zidovima. Tako je. Prelepe slike slepih miševa. Ovdje ću staviti tvormar sa čarobnim napicima. A ovdje ćeš kuvati i uživati u svom omiljenom piću. Eto, posluži se. Ostalo okačiti luster. Oho, čini mi se da se ovo zove kuhinja. Da, tako je. Šta je ovo? Šta se dešava? Izvini, nisam namerno. Mi ovdje ukrašavamo našu sobu. Ovdje je sve tako lepo. Ovdje će biti tvoja kuhinja. U njoj možeš pripremati svoju omiljenu hranu. A za sebe i za svoje goste. Pogledaj, jel ti se sviđa? O da! Ovdje je mnogo lepo! Obožavam ovo mesto! Tako mi je drago što ti se svidjelo. Nije loše. Nama je ostalo da ukrasimo posljednju sobu. Ovdje te niko neće uznemiriti. Možeš slobodno da se odmaraš i uživaš u tišini. O, izgleda sjajno. Ovdje je baš udobno. Ti imaš prelepu novu kuću, za razliku od nekih. Po mom mišljenju, ovo je veoma lepa boja za zidove. Tako je lagana i prijatna. Savršena je za spavaću sobu. Dodat ću mekani kao oblak krevet. A tu će biti tvoje stvari. Baš mi se spava! Eto, uspeli smo! Wow, i vi imate lepu kuću, čestitam! Dakle, želim ove ukusne vafle. Društvo, hoćete moći da napravite to? Mali, nešto nije u redu? Ne znaš kako da spremiš vafle? Da budem iskrena, ne znam, ali smislit ću nešto.
Malo jaja, onda brašno, valjda se tako radi. I što više šećera. Mala Margot obožava sve slatko. I još malo. Da, tako je dobro. Ostalo je to sve promešati. Odlično mi ide. Vrlo slatko. Odlično, testo je spremno. Sad mi treba pegla za vafle. Zašto se ne otvara? A sa druge strane treba. Otvaram i sipam testo. Odlično. Ispada da spremati vafle nije baš teško. Uključujem i čekam. Nešto neće da se uključi. Dobro. Ugreću peglu za vafle na šporetu. Jao, šta se dešava? Gorimo? Gde je moj vatrogasni aparat? Odlično. Da. Uspela sam. Šta je sa mojom vaflom? O ne, izgorele. Ja sam već napravio svoje savršeno testo za vafle. Ostalo ga je samo ispeći. Ali rešio sam da neću praviti obične vafle. Biće u obliku meda i zeca. A šta ostali rade? Ja, šta je to? Stvar, hvala ti. Ovo testo ne valja, nažalost. Nedostaje mu nešto jezivo. Naprimer, moje omiljeni žele oči. Nemoj me tako gledati, Stvar. Moram da probam pre nego što ih dodam u testo. Možda su otrovane. Ovako. Sad mogu sipati testo u peglu za vafle. Gotovo. Da vidimo. Prelepo. A šta je kod vas, gospodine nezadovoljan šef? Kod mene? Čekaj, šta si rekla? Ma, nije bitno. Sad sam zauzet. Moram ukrasiti svoje vafle. Punjenje je spremno. Sad stavljam drugi deo i to je to. Nema šanse da pobedi. Stvar, znaš šta treba raditi? Stvar, šta hoćeš od šefa? Dobar si, dečko, zašto to radiš? Jao, gospodine šef ne može da se smiri. Ali zašto si to uradio? Beži bre od mojih vafla. Skloni se odmah. O ne. A šta sam uradio? Pokvario sam svoje vafle. Kako sve da vratim? Neću stići da napravim nove. Konačno mogu da probam vafle? Jo, što je to? Izgleda kao stari sunđer. Ove vafle su mnogo bolje. Ali kao da ih je neko jeo pre mene. Nije loše. A šta je ovo? Otvaram. Wow! To su vafle sa žele očima. Probat ću. Prelepo. Pobedili su ove vafle. Wednesday, čestitam. O, čestitamo, Wednesday. Idemo dalje. Ovaj put mi se pije koktel, mlečni koktel. Biće spremno, da, društvo. Čekamo vaša kulinarska remek dela. Ja ću prvo ukrasiti čašu čokoladnim sirupom. Tako rade samo pravi profesionalci. Sad treba umočiti bokal sa čokoladom u šarene konfete. O da, ova čaša već izgleda ukusno, ali to je samo početak. Sad ću uzeti blender i napraviti nežno piće, mlečni koktel. Margot će biti oduševljena, verujte mi. Treba samo dodati sveže ukusno mlijeko i omiljeni sladoled. Zatvaram poklopac i uključujem blender. Gotovo, ostalo je samo sipati koktel u čašu. I na kraju, još malo ukrasa. O da, to je prelepo. A šta radi Wednesday? Stvar, moja domaća laboratorija spremna. Spremit ću najneobičniji mlečni koktel na svetu. Treba samo dodati malo epruveta sa tajanstvenim tečnostima. Da, oni su strogo tajanstvene. Sad čekam da tečnost pređe u drugu epruvetu. To je važan proces. Stvar, pali. Požuri. Da, tako je bolje. Odlično. Ugreću svu tečnost. Počelo je vrenje i pušenje. Znači sve ide po planu. Dalje mi treba 2 kocke suvog leda.
Bezbednost je važna, zato stavljam rukavice i sipam piće u ovu čašu. O da, ja sam genijalna. Pogledajte. O da, završio sam da ukrašavam svoj koktel. Mislim da je to prelepo. Neko još sumnja da sam genije. Oho, kako cool. A šta je kod mene? Tačno, sad ću da vidim šta je u frižideru. Super, treba mi sve odavde. Prvo ću sipati led u čašu. Onda dodati preukusnu žvaku Huba Buba. Malo kisele tečne bombone. I naravno kiseli prašak. I na kraju što više bombona. Obožavam ih. Tako je, a sad treba sipati neku tečnost. Dodat ću Sprite i Fantu. Da, istovremeno. Odlično, zatvaram poklopac. I mešam to sve. Moje piće je spremno. A da, zaboravila sam na slamčicu. Tako je, završila sam. Hajde da vidimo šta će reći mala Margot. Wow, sve izgleda jako ukusno. Probat ću prvo ovo zeleno piće. Šta se dešava? Joj, to je jako kiselo. Neću više da pijem to. Oho, kakva je to šećerna kula? Je li to sve za mene? Divno. Sad ću probati ove bombone. I to je lepo. Ostao je još jedan koktel. Boja je sumnjiva, ali probat ću. Baš ukusno. Osjećam sve svoje omiljene bombone i nešto kiselo. Odlično. Biram ovaj koktel. Miley, čestitam, pobedila si. Šta hoćeš ovaj put? To je tost sa džemom. Tako lako. Jesu svi spremni? Super. Ja sam pravi profesionalac, tako da ću spremati hleb sam. Ovaj recept mi je dala mama, a njoj njena mama, a njoj njena i tako dalje. Posebno za Margot ću spremiti šareni hleb. Biće prelep. Dodat ću jestivu boju i promešati to sve. Ostalo je razvaljati testo i staviti sve kore jedna na drugu. Tako je, a sad ću uviti to. Eto ga, ostalo je samo ispeći. Mogu zamisliti taj miris. Obožavam ga. Pogledajte kakav toster imam. U njega ću staviti ovaj obični, nažalost ne gotički hleb. Treba ga malo ispeći. Stvar, a šta radiš to? Moj toster radi savršeno. Eto, sad si se sam uverio u to. Gotovo, nastavljam. Mala Margot je htjela džem, ali pitam se kako će se joj dopasti ljuti sos tabasco. Mislim da se neće desiti ništa strašno. Dodat ću još malo crvene ljute papričice. Da, tako je bolje. Eto, moj hleb je gotov. I ja bih ga rado pojeo. Sad ga treba lepo iseći. Najbolje sam u tome. O da, odlično mi ide. Ali oblek nije taj. Treba popraviti to. Sad je savršeno. Gore ću staviti šlag. I dodati malo voća. Tako je. Gore stavljam drugi hleb i sečem na pola. Odlično, moj sendvič je spreman. A ja čekam da se moj hleb ispeče. Gotovo. Konačno mi ništa nije izgorelo, svaka mi čast. Sad je vreme da namažem Nutellu na svoj tost. Ali prvo naravno moram probati. O da, blago Margot, ne mogu da stanem, to je vrlo ukusno. Jo, zaglavila sam se. Wednesday, pomozi mi, molim te. Naravno, samo ne mrdej. Inače će stvar dobiti drugaricu. Znaš, ne treba više, ovako je dobro. Imam želetrake. Stavit ću ih na svoj hleb.
Da, izgleda odlično. Ostalo je samo malo ugrejati to, da se žele otopi. Koliko više da čekam? Jesu svi završili? Odlično! Margot jedva čeka da proba. Wow, konačno! Probat ću prvo ovaj sendvič. Izgleda kao na mom crtežu. Punjenje je baš prelepo. O, da. Malo suvo, ali može da prođe. Ju, a šta je to? Lobanja? Aha, sigurno je to Wednesday napravila. O, ne, zašto je tako ljuto? To nije ono što sam htjela. A šta je to? Oho. Izgleda dobro, sad ću da probam. O da, ukus je još bolji. Rešeno, pobedio je ovaj šareni sendvič. Čestitam. O, šef je pobedio. Čestitamo. Stvarno ste genijalni. To je kulinarski izazov. Ja hoću vafle. Hajde, počnite. Odlična ideja, hajde, potrebno mi je testo. Dakle, otvaram ga. Tako je. I sipat ću sve u aparat za vafle. Odlično. Sada zatvaram i čekam da se ispeče. Ej, to je moje testo. I meni će trebati. I sedit ću aparat. O, jo! O, je li to testo? Super, treba mi, probat ću. Prelepo, sviđa mi se. A ne, Judy, zašto jedeš sirovo testo? Od njega će te boleti stomak. Bolje probaj sladoled. O, šta to tako lepo miriše? O, šef je već napravio puno vafli, sjajno. Da, a sad mi treba presa i čokolada. Stavit ću čokoladu u presu, a zatim pritiskam. Odlično. Na vrhu će biti velika porcija čokoladnih špageta. Bellissimo. A zatim mi treba šećer u prahu. Savršeno. Sipat ću odozgo. I dodat ću, šta mislite šta? Da, šarene konfete. Gotovo. Svaka mi čast. Bako, a šta je kod vas? Ha, i ja sam već spremila vaflu. I spala je savršena. Dakle, sad ću uzeti mlin za meso. Treba okrećati ovu ručicu. Da ću samljeti sve što stavim unutra. O, nevjerovatno. Dakle, stavljam malina u mlin za meso. A sada okrećem kao što sam vam pokazala. Pogledajte kako mi dobro ide. Pokrivam vaflom i to je to. A sad mi treba borovnica. Uradit ću sa njom sve isto. Okrećem. Mislim da je dovoljno. I opet stavljam vaflu preko. A šta sada? Dajte da razmislim. Tačno. Treba ukrasiti sve bobicama. Na vrh ću staviti jagode, maline i borovnicu. A preko ću staviti još malo borovnice. Imam odličnu jagodicu. Judy, želiš? Naravno. Prelepo, hvala bako. Kod šefa je sve spremno. I kod bake isto. Kod mene prazno. Treba to brzo popraviti. Taman imam sladoled. Stavit ću ga na tanjir. A zatim mi treba špric. Unutra ću staviti čokoladu. Divne. A sada stiskam. Da, ispale su čokoladne špagete. Preko ću staviti kornet i napraviti oči od bombona. Probaj, Vivian. Šta ste to napravili? Wow, koliko slatkiša. Hoću da probam ovo. Izgleda čudno. Pa to je samo kornet od sladoleda. Dobro, ukusno. A šta je ovo? Sladoled? Prelepo, ja volim sladoled. Idemo dalje. Wow, pa to je cela torta od vafli. Obožavam bobice. Prelepo. A sad ću probati same vafle. Tako lep cviju. Oduševljena sam. A sada hoću da probam poslednje jelo. Wow, šta je to na vrhu? Probat ću. Pa to je čokolada. Čak neću ni da razmišljam. Šefe, pobedio si. Zaista, to je bilo lagano.
sad mi spremite jelo od krompira. Ajde, čekam. Za početak treba mi krompir. Moram ga očistiti. To je jednostavno. Eto, sad imam savršeno čist krompir. A? Odakle ovdje ova kora? Šefe, pa to si ti. Ups, izvini, bako. Izgleda da nije primjetila, to je dobro. Šefe, ali zapamtila sam to. Pa dobro. Krompir izgleda savršeno. Treba ga iseći. Odlično. Brzo sam završio to. A sad mi treba tiganj. Hoću da ispržim krompiriće. O da, moraju postati zlatni. Tako je. O, hvala bako. Nema na čemu, šefe. A ja moram iseći rupu u krompiru. Ovako. A sada uzimam slaninu i stavljam je unutra krompira. O, pogledajte kako to lepo izgleda. Ali to još nije sve. Preko ću sipati sir. Divno. A sad to stavljam u rernu. Divno. Dakle, krompir mora da se ispeče, a sir da se istopi. Judy, a kako si ti? Kod mene sve u redu. Wow, šef ima baš dobro jelo. Novo kulinarsko remek delo. Sad uzimam sir i činiju. Stavljam sir u činiju. A sad ga zagrevam uz pomoć vatre. Treba istopiti sav sir. Wow, kako to moćno izgleda. A šta ja da uradim? Nisam smislila. O, ideja. Imam KFC. Tamo prave jako ukusan pomfrit. Ne moram ništa ni da spremam. Vivian voli pomfrit. Dakle, stavljam sve na tanjir i dodajem ketchup. Ispalo je super. Da. Bako, jel ti treba? Ne treba, hvala. Vivian, probaj. Svaka vam čast, baš ste brzo završili. Dakle, da počnem. Želim da probam ovaj pomfrit. Šefe, što to radite? Donosam sir. Treba da se prelije preko pomfrita. Biće jako ukusno. I bolje od bilo kog sosa. Eto, sada možeš da probaš. Zaista, super, hvala. Da vidimo. Topi se ustima. Preukusno. Šef je bio u pravu. Šta je ovo? Liči na pečeni krompir. Ajde da vidimo šta je unutra. Slanina. Sviđa mi se. Da, odlično jelo. Dakle, ostalo je poslednje jelo. Sad ćemo da vidimo kakav je ukus. Tu je čak i kečap. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Moja sestra Judy je pobedila. Čestitam. Da, prva pobeda. Tako sam srećna. I poslednji zadatak. Spremite medeni žele. Čak znam šta treba da radim. Treba će mi džem. Ovo je sa jagodama, odlično. Otvorit ću. Neće. Judy, draga, pomozi. Pa ne, bako, ne mogu. Ali ko će mi pomoći? Ideja. Ako nalepim etiketu od Nutella na teglu, sigurno će uspeti. Judy, pomozi mi. Nutella, naravno. Eto, otvorila sam. Sad ću probati. Ali to nije Nutella. Bako, prevarila si me. Uzmi svoj džem. Uspela sam, hvala, draga. Pa dobro, nastavljam. Sipat ću džem u flašu. Odlučila sam da iskoristim sav džem koji imam. Divno. Tu je puno različitih ukusa. Dakle, sad otvaram frižider i stavljam flašu unutra. Eto. Med mi treba. Uzet ću ga. Da probam malo. Da, kako slatko. Dakle, sipat ću sve u flašu. A zatim dodati bombone Skittles. Koristit ću različite boje. Eto, dobio sam pravu slatku dugu. Divno. Opa, ova teglica meda će mi trebati. Šta? Nema više? Šef je sve potrošio. Šta da radim? Došla mi ideja. Uzimam kolu i idem do košnice. Da, našla sam je. Dakle, ubacit ću slaninu u nju. Polako.
Da, tako je. A sada okrećem i sipam med u flašu. Sjajna ideja. Jel, izgleda da pčele nisu zadovoljne. Moram da bežim. Da, pobegla sam. O ne, pčele! Pazi! Koliko ih ima? Dobro je, otišle su. Vivian, brzo probaj. Jeste završili? Odlično. Dakle, počeću od kole. Obožavam kolu. Wow, kako sjajno. Baš mi se sviđa. Čekajte. To? Šta pčele rade ovde? Ne, sklonite se, to je moja hrana, a neću vam dati. Dobro, uzmite. I kako da shvatim to? U redu, probat ću ovaj žele od voća i bobica. Tu su čak komadiće voća. Cool. Baš slatko i ukusno. Svidjelo mi se. A šta je ovde? Wow! Ovo jelo je tako lepo i šareno. I ukus je divan. Prezadovoljna sam. Dakle, ko će pobediti? Ne znam. Odlučila sam. Oba jela su pobedila. Da, moja prva pobeda. Šefe, ovo je naša pobeda. Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu. Šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. Zatim uzimam šerpu i stavit ću čokoladu u nju. A ja ću koristiti žvaku, sipat ću u šerpu, a zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila, baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. Da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra. Ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. Vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. Da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? Tačno! Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tyra. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi! Dobro. Uzet ću testo od Huba Bube. Napravila sam na njemu lijep uzorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. Kako lepo. Koristit ću žvaku. Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. Da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pojela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roze žvakicama. Kako lepo ispalo. Tyra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Tyra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. Predobro. Šta je ovo? Čokoladna krila. To je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa, a Melisa ima roze tortu. Probat ću. Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam. Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite. Hoćete da čujete sljedeći zadatak.
Spremite mi tortu u obliku dvorca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite. Super, sigurno ću uspjeti. Tara, gledaj. A vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj! Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi šokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. A, napravit ću ih od marshmallova. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se. Dole ću staviti roze trake, a preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melisa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje. Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! O, a evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Obe torte su divne. Probat ću prvo Melisinu tortu. O, tu je roze fil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tyra na redu. Da vidimo šta je tu. Tyra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. O, a jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tyra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta. Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melisa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu. Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super! Zatim mi treba marcipan. Ej, Tara, ja sam to prvo uzela, daj mi! Sad ćeš pocepati to. O, dobro je. Dobila sam veće pače. Dok će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melisa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila. To je još bolje nego marcipan. Ozbiljno? Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala divna ruža. Izgleda kao prava. Melisa, šta misliš? Pa ne nešto. Ja imam ne tortu, već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Zadovoljna sam. Ali moja torta je svakako bolja od tvoje. Ej, ne! Šta si uradila?
Elisa je slomila moju tortu, pokvarene. Ej, i ti si moja uništila! Prestani! To ti prestani, ne! To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole, ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu, nije loše. Danny je dobio ogromnu, takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem, otvaram. Nešto neće, zašto? Hej, šta je bilo? Čekajte, pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Sviđa mi se, to je super. Da vidimo šta je unutra. Čekajte, pa tamo je žele. Sipat ću ga u usta. Da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Šta je bilo, Britney? Je li ukusno? Kakvi zubi imaš? Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo. Moram stići do punjenja. Tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. Stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je med Danny žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Jo, ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi ideja za prank. Sad ću zavitlavati Danija i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Jo, ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali, nema veze. Danny, sad je tvore. Ajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašiku med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno želeja. Danny, probaj. Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Danny, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Danny, bolje beži i ne zaustavljaj se. Jao, kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Danny ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Imam malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. Kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. Zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta, je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte, prst mi se zaglavio u tegli. Užas, Danny, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem, jao. Pošto Danija nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. Da, nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Danny. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo seći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? Gdje je čips? Kakva je to magija? Ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Danny, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to? Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. Da.
To je nerealno ukusno. Sviđa mi se. A vama neću dati. Ha, jel vam jasno? Quentin još ne zna da su Britney i Dennis smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. Presrećan sam. Danny, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gde je čips? O ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Ha, hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Danny je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. Padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. Sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je ispalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Probat ću. Ukusno. Britney, a šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. Čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati. Imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. To je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? Zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. Super! Pogledajte kakav balon je napravio Danny. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. Čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde! Wow, kako se moćno razbio. Na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade. Hvala. Wow, to je Coca-Cola. Napišite u komentarima da li volite kolu. Naši heroje obožavaju. Hej, zašto se ne otvara? Jao, s ovom flašom definitivno nešto nije u redu. Možda da probam ovako. Jao, ništa ne radi. O ne, ovi zvukovi mi se ne dopadaju. Sva kola mi se prosula pravo u lice. Da, znam da izgledam smešno, ali bar je flaša otvorena. Prelepo. Jel to čokolada? Ne, to je samo za mene. Ova kola je stvarno čokoladna. Ekstra. Wow, unutra su M&M's bombone. Super. Sad ću razbiti flašu da izvadim sve bombone. Bam! O da, kako zabavno. Dok niko ne gleda, mogu probati nekoliko bombona. Niko neće ni primetiti. Quentin, to su moje bombone. Daj mi ih. Sad ću ti zalepiti usta da mi ne uzimaš bombone. Čak i etiketa ti je jestiva. O da.
Quentin, baš si smešan. Spreman si čak i etikete da pojedeš? Priznajem, i ja sam gladna. Dobro je što imam svoju flašu. Sad ću je probati. O, tako se smešno trese. Hej, zašto ne mogu da je zagrizem? O, a znam, pomoći će mi ovaj čekić iz Minecrafta. U Minecraftu može čak i kamen da razbije, a ovo je samo flaša. Oho, ovo su žele Coca-Cole. Cool. Wow, sad imam puno žele bombona. Sad ću ih probati. O, prelepo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za nas sve. O, baš ti hvala, Miley, ti si pravi prijatelj. To je nerealno. Wow, ovo je riba. A neko je imao sreće, a neko nije. Moja žele riba je tako zabavna. A ja imam čokoladnu ribu. Prelepo. A ja imam pravu ribu. Kako smrdi. Fuj, mrzim ribu. Quentin, ti počinješ? Lako. Prvo ću probati repić. Wow, to je ekstra. O, došla mi je sjajna ideja. Mislim da moja ribica mora malo da pliva. Zato sam pripremio akvarijum i mleko. Prvo ću sipati malo mleka, a zatim ubaciti ribicu tamo. Opa! Plivaj, moja ribice, plivaj. Pogledajte, riba je pretvorila mleko u čokoladno i sada imam čokoladni koktel. Ovo definitivno treba probati. Wow, predobro. Sophie, sad ti. Konačno, moja žele riba tako lepo miriše. Ali moja riba se sigurno ne može rastopiti. U stvari, imam drugu ideju. Mogu da rastopim žele ribu, onda će postati tečna i ja ću je moći popiti. Ali neću to da radim, jer je moja ideja mnogo bolja. Pogledajte, riba je postala tečna. Sad ću je sipati u kalupe u obliku crva. Sad imam puno žele crva. Sa njima ću moći da upecam puno žele ribica. Zar to nije genijalno? Dakle, moj štab za pecanje je spreman. Odlično! Hajde, hvataj se! O, uspelo je! Wow, pogledajte, uspelo je! Ovo je moja prva riba. Imam još puno žele crva. Sad ću uhvatiti još više riba. Wow, Sophie, svaka čast. Hvala ti, Quentine. Dakle, vreme je da probam. O, to je divno. Miley, možeš da probaš svoju ribu? Stvarno, iskreno nemam želju. Miriše odvratno. Dobro, moram da se koncentrišem i da je probam. Da li je živa? Dobro, pustit ću te. Sigurna sam da nije htjela da je pojedem. O ne, moj čokoladni koktel. Sad u njemu pliva riba. Baš ti hvala, Miley. Fuj, to je odvratno. Sad mi ceo koktel smrdi na ribu. Kako ću ga popiti? Quentin, ne mogu da uživam u ribi dok plačeš. Uzmi jednu moju ribicu i smiri se. Tako si smešan. O, to je ukusno. Opa, to je pomfrit sa sosovima. Super. Da, to je sigurno veoma ukusno. Quentin? O, Miley, zašto me tako plašiš? Jesi normalna? O, strašno se plašim vampira. Dakle, ja počinjam. O, znam. Prebacit ću sav pomfrit u kutiju od Happy Meala, a zatim dodati sve sosove. A mislim da će to biti neverovatno ukusno. A sada treba to sve promešati. Odlično, može se probati. Oho, to izgleda baš cool. Probat ću prvo ovaj krompirić. O, da, magično. Sviđa mi se i kečap i beli luk. Ekstra. I ja hoću da probam. Quentine, prestani da buliš u mene i jedi svoju hranu. O, vrlo rado. Prvo ću probati čokoladni sos. Izgleda jako dobro. O, da. Magično. Obožavam čokoladu. Mislim, svi vole čokoladu.
Da, ako je Quentin dobio čokoladu, ne može se zaustaviti. Dobro, ja ću probati svoj žele pomfrit. Hej! Ne mogu da zagrizam, zašto? Znam šta mi treba. Probat ću sosove. Stavili su mi puno slatkih žele sa raznim ukusima. Moram brzo da probam svaki. Ovaj žele sa ukusom jabuke ekstra. A sad ću probati 2 gela istovremeno. Wow, to je predobro. Što? Nema više? Pa dobro. Što? Sve sam pojela? Jo, šteta. Haha, baš si smešna. A ja imam još celu flašu čokoladnog sirupa. Jo, prokletstvo. I ja sam sve pojela. Haha, tako ti treba, Quentin. Dobro, moram ipak probati žele pomfrit. Znam šta da radim s njim. Sad ću ga rastopiti uz pomoć fena. Da, ovo će biti baš dobro. Nisam znao da fen tako može. Quentin, a možeš li mi pozajmiti svoj čokoladni pomfrit? Baš ti hvala. Hoćeš da probaš čokoladni pomfrit zajedno sa voćnim želeom? Vrlo rado. Jao, to je prelepo. Devojke, morate i vi da probate ovo. Baš ti hvala. Probat ću. To je zaista ukusno. Nikad nisam jela čokoladni pomfrit, a kamoli sa želeom. Wow, dobili ste špagete, cool. Pitam se kakve ja špagete imam. Miriše na čokoladu. Prelepo. Ovo je tako ukusno da želim da pojedem sve odjednom. Drugari, ovo su najbolje špagete koje sam ikad jela. Miley, sva si u čokoladi. Pa dobro, to je baš ukusno. Sophie, sad ti? Dobro, samo ne znam da koristim ove štapiće. To je baš teško. Uspela sam da uhvatim nešto, a... ne, sve je palo. Pa dobro, smislila sam svoj način. Sigurno ću uspeti. Da, odlično. To je divno. Oduševljena sam. Prvi put vidim da Sophie tako jede. Quentin, ovo je tako ukusno da ne mogu drugačije. Quentin, sad si ti na redu. Odlično, ja imam žele špagete. Da, prelepo. Blago meni. Sophie, dok ja jedem, ti možeš da gledaš i da učiš kako treba jesti štapićima. To će ti trebati u životu. Jo, ja želim da probam tvoje špagete. Dođi kod mene, moja slatka. Gotovo, ne mogu da odolim. Moram da probam. Sophie, šta radiš? Još malo i poljubili bi se. Preslatko.